Poslednja ispitivanja vode na teritoriji opštine Gračanica koji je izvršio Zavod za javno zdravlje u Kosovskoj Mitrovici pokazuju da je ona hemijski i bakteriološki neispravna. Poslednje analize su rađene u petak, znači od petka dobili smo juče te najnovije analize i pokazalo se da je voda neispravna. Uglavnom, bila je i hemijska i bakteriološka neispravnost. I ja sam tačno navela mesta gde je voda jako mutna, gde voda ima velike organske materije i gde ima fekalne bakterije. Slali smo i dopise i nadležnim organima vaših opština. To nadležni organi vaših opština prate i to znaju. Tako da na mnogi stvari smo naišli sa velikim rizikom po stanovništvu. Uzroci vode uzeti su u zdravstvenim i obrazovnim ustanovama, tamo gde borave deca i mladi. U vrtićima na centralnom Kosovu, ispred Ustrožnosti, poslednjih nedelja deca piju flaširanu vodu. Naša deca piju flaširanu isključivo vodu, čim smo za to bili obavešteni, to je tako. Onda, što se tiče pranja sudova, imamo jedan savet koji redovno poštujemo, sudovi se peru tom vodom, a onda u šerpi sa ključanom vodom i par kašika sode bikarbone se vrši ispiranje. Hvala Bogu, do sada nikakav problem nismo imali. Iz straha da je voda neispravna za piće i građani ne piju vodu sa česme. Prvo smo neki dan komentarisali, baš pričali smo kako i narod puno kupuje vodu, verovatno iz tog razloga što neko zna, neko ne zna da je neispravna. Ne koristimo ni jednu, da kupujemo. I od bunara se pokvarila, i ova od brane, i ona pokvarena, nije za piće voda. Mahom da mi upotrebljavamo, ali 100% nije ispravno. Ni bakteriološki, ni kako god da okreneš, nije ona čista. U opštini Gračanica kažu da su uzroke vode radi ispitivanja ispravnosti uzeli i nadležni iz vodovoda u Prištini i da će nakon njihovih analiza javnost biti obaveštena o rezultatima provere i eventualnim merama. Tek sutra kada stignu rezultati znaćemo tačno da li je voda bakteriološki i hemijski ispravna ili je neispravna bakteriološki ili i hemijski. Ako je hemijski neispravna voda, znači ona postoji procedura sa kojom se rešava, znači kako će se koristiti, da li će na koji način ona da se, znači da li će zagrevanjem upotrebljam nekih sredstava, znači soda bikarbona koje uništava i tako nešto. Ako je bakteriološki neispravna, tu je hlor i takve te stvari. Dok se ne utvrdi ispravnost vode za piće, nadležni preporučuju da se koristi flaširana voda.